divna dama. E sad, koliko je divna, priznala je pred milionima ljudi da je prevarila muža. I to sa komšinim sinom. Jeste. Zamisli to. Dobro, to je nekako danas moderno, jel? Mislim, ja ne znam, mi nismo moderne, pa onda... Pitaćemo nju. Ona je divna. Jeste. Poznata kao divna DNK i možda vreme pogledamo njen profil pa i da je pozdravimo. Pa da vidimo kako se predstavila pa da je onda i dočekamo ovde. Divna. Zovem se Divna Milanović, imam 25 godine, dolazim iz Dubnice, selo Kosilanica. Pa ništa, zvali smo mi DNK da ustanovimo čije dete, pošto Marko, moj muž, je sumnjao da to nije njegovo dete. Dolazili su iz DNK iz emisije i videli, radili bris i videli posle da jeste njegovo dete. Ništa, ne očekujemo zadruge, vola bi da uđem, da upoznam nove ljude, ovako. Tvrdoglava sam, ljubomorna, a hoće da bude sve po mome. Inače, ako ne bude po mome, će bude skandali. Pa, ko ja bude Marka pipala, da ga vata ispred mene, će da je počupam. Ne može to tako, on je oženjen čovjek, ima dete. Marko kaže, ako ima zgodne devojke, ja ću da vatam jednu po jednu. Pa ništa, kažem ja, a ja kao neću, pa neću ni ja ostanem jalova, nemo da misli on. Tako sam mu kazala. Ako uđe neki zgodan momak, pa će da časkamo, će da pričamo, će se upoznamo ovako, će se družimo, a Marko ako krivo, ja nisam ništa kriva tu. I on gleda druge. Pa mene će da prihvate, ja više sam čutljiva, ja nisam bučna, nisam neki bukavac da bučem, da se derem. Ako neko bude htio da se svađa, ja ću da se branim. Prilagodit ću se tamo, neće da mi bude teško da se uklopim. Pozdravljam vas Divna i da čekam da uđem u zadrugu. Pozdrav! Za našu prvu takmičarku, Divnu. Nadam se da se neće braniti od aplauza kao što će se braniti, odnosno kao što će braniti svog muža. Dok supruga vidjet ćemo od toga, pa će biti dobroveče, Divna, dobrodošla. Poštovanje, izvolite. Evo, izvoli. Možeš da sedneš, tamo da pročaskamo malo sa tobom. Može. Prva otvaraš ovo veče od svih zadrugara. Da. I kaži mi, vi ste jedan od najpopularnijih parova definitivno ove godine i sad postali ste javne ličnosti, odnosno poznate ličnosti. Da li si mogla nekada da sanjaš da ćeš biti deo jednog najvećeg projekta koji će napraviti televizija Pink? Pa nisam mogla ni da sanjam. Veliko to je iskušenje za mene. Aha. Jel se bojiš iskušenja kroz koje će tvoj suprug možda prolaziti s obzirom da ćemo i njega videti? Pa ne znam... Da vidimo kako će se ponaša. Mogu ja da pitam, koga inače ovako u stvarnom životu, privatno, kome se više udvaraju i ko dobija više ljubavnih ponuda? Vi ili vaš muž? Pa više moj muž. Jeste ljubomorni zbog toga? Pa, jesam. Dobro, a što možemo da očekujemo od vas u zadruzi? Od večeras. Pa ništa, ja ću da se potrudim, ću da radim, ću da ćutim, neću da se svađam s nikog, neću nikog da diram, ću da se pokažem. Osim sa mužem, jel da, ponekad? Da, ono što ja sam ću da pokažem. A ko ima više šanse da pobedi? Vi ili on? Pa ne znam, sve jedno, bilo koji pobedi. Dakle, novac je bitno da je u kući. Da, u kući da bude. Jeste li ste što dogovarali kao da li ćete da slušate jedno drugo ili ste pustili sve da bude onako? Ne, dogovarili smo se da ja i Marko se dogovaramo zajedno, sve zajedno. Sad čekat ćemo Marka pa ćemo da čujemo da li je Divna u pravu. Ali jedna čekam i da vidim da li će se i on pridržavati toga i koliko ćeš ti uspeti da se pridržavaš toga. A kaži mi samo, što misliš od ovih devojaka, dobro neke, kako je on, je li crnke, je li voli plavuše, je li kako komentariše? Sve devojke, ne bira. Stvarno? I plavuše, i crnke. Čekaj, šta će biti kad pogleda drugu ženu? Ne znam. Teško, pa će se posvađamo malo, neće da pričamo neko vreme. Čekaj, sad ovo, ali čekaj, sigurno, posle ste popularni jako. Imaš i ti sigurno puno udvarača, ja sam videla nekim emisijama u kojima ste gostovali i kod Ognjena, da ste onako baš zaokupili pažnju javnosti. Pa jesmo. I šta ti kažu udvarači? Da kažu, ajde ti skloni se od tog Marka. Pa ništa. Možda će i bude i neko će se tebi dopasti, pa će on tebi praviti problem. Pa ima, dopada mi se već neki. Stvarno? Jeste, već. O, kako oni se... Možemo da čujemo ovako ko, neće Marko čuti. Neće,
neću da kažem ko je. Ovo je samo između gledalaca naše publike, nas i vas. Jedan iz naše sobe gore gde smo... Kako, kako? Iz naše sobe gore gde smo spavali. Znači, jedan od takmičara. Nekoga je videla u karantinu. Da, da, od takmičara. Dobro. Ja sam vam rekla da je, i Radmila, rekla smo vam da je zadruga već počela još u karantinu, u kom su bili naši zadrugari. Dobro, dakle, nećete da nam otkrijete o kome reč. Neću da kažem koji. Kaži mi, da, ovaj, tamo sam htjela nešto da se izlanem, znaš? Šta? Žako to uopšte, ipak, htjela sam da nek... A ja jedva čekam da Marko dođe ovdje. Jo, i ja i... Pita nam se on priključi. Ili jedva čekaš da Marko dođe, ili ti je lakše bez njega? Pa ja čekam da dođe. E, pa ajde onda da ga... Marka. Pa ja sam za to da vidimo profil divninog Marka, odnosno Marka... Marka,